Na gradskom trgu u Staroj Pazovi danas u 10 časova dogodila se saobraćajna nezgoda kada je automobil naleteo na bicikl. Ovakve televizijske izveštaje možemo čuti gotovo svakodnevno. U simulaciji saobraćajne nezgode u kojoj su učestvovali desetak mladih volontera u Staroj Pazovi bilo je i povređenih. Našla sam se u ulozi povređene osobe. Bila sam sa drugom na biciklu i tada nas je udario auto. Imali smo jednu osobu koja je bila bez svesti, njega smo stavili u bočni koma položaj kako bi sprečili da se uguši, kako bi sprečili da proguta svoj jezik. A imali smo otvoreno krvarenje nadlaktice, tu smo pritisli longetu kako bi smo zaustavili krvarenje. Ova sama vežba je u stvari u svrhu obeležavanja Svetskog dana prve pomoći, a to je oblast kojom se mi intenzivno bavimo i koja je jedna od naših glavnih oblasti. Kada se saobraćajne nezgode već dogode, od izuzetne važnosti je da znamo šta raditi i kako postupati sa povređenima. Staropazovčani, među kojima je najviše bilo dece i mladih, imali su prilike da se uvere koje sve službe treba da reaguju u ovakvim slučajevima. Pokazna vežba koju su policijski službenici danas izveli u saradnji sa pripadnicima vatrogasno-spasilačkih jedinica Crvenog krsta i Doma zdravlja prikazuje postupanje policijskih službenika u slučajima kada se dogodi saobraćajna nezgoda sa povređenim licima. Sem reagovanja policijskih službenika i vatrogasaca, neophodno je pre svega na licu mesta pozvati ekipu hitne pomoći kako bi se pružila adekvatna hitna medicinska pomoć povređenima. Simulacijom saobraćajne nezgode sa povređenima, Nedelja bezbednosti dece u saobraćaju u opštini Stara Pazova privedena je kraju.